Bez auta do Beograda, bez mapa, bez tehnologije. Analogni Dario Igor. Plan je da odemo vozom što dalje i vratimo se nazad bajsevima. Ovo bi bio test naše spremnosti, jer imamo velike planove za budućnost. Ja bih recimo želeo da pređem cijelu Srbiju bajsom, možda idemo negde čak i van države. Mislim, ako ne uspemo da završimo ovaj izazov, onda bi trebalo da smanjimo naše ambicije. Zakasit ćemo. Sve si meni natrpao. Ne, brate. Ako si mogao sa 30 kg možda. Ne. Koji si ti ludac. Ne, mi to radite. Šta si tu ponabate cijelu zimnicu, brate? Šta je ovo? Ovaj izazov ima malo dublju priču. Igor mi je pričao da previše blejimo na telefonima i da ne provodimo dovoljno vremena u stvarnom svetu. Ja sam razmišljao o apokalipsama. Specifično o zombi apokalipsama. Da li znate i jedan film gde glavni glumac ili bilo ko u tom filmu vozi bajs? Ima savršenog smisla. U zombi filmu ima uvek nešto kao oh my god, isprazio mi se akumulator, nijem goriva. Ili nešto, pokušaju da nađu konja ili ne znam nije šta. Zašto ne vozite bajs? Ali ajde, možda grešim i možda baš na ovom putovanju naučim nešto što je očigledno hollywoodskim piscima. Bojim se ćemo se kasno voz. Na sreću ću se lagali bajs. Toplo mleko, proteinski i žive. Kako ti ješ banano pred drugarima? Šta će ti toalet papir? Nisam uspio da odolim pici. S puno sira, a lactose intolerant, brate. Uzmi čokoladno mleko malo. Zato. Ovo ti zoveš oko ruski rulet, brate. Ja sam pici sa sirom i sad pijem čokoladno mleko. Pažnje. Voz dalje mi se obraća. Molimo sve putnike da izađu iz voza. Stvarno, ja nemam pojma kuda trebamo ići. Ti znaš? Ne, ja znam. Znam od prilike, znam da izađem iz grada. Sad je 7:30, šta miš kada ćemo završiti? Ako dođemo kući na ručak, ja ću biti srećan. 5 sati, ja kontam da će nam se trajati. Naša prosječna brzina je obično bila oko 25, što znači bi trebalo za 4. Ali pošto ćemo se vjerojatno izgubiti... I pošto smo youtuberi, 5. Pa da, 6, ajde, nek bude 6. Ako smo ispod 6, ja ću biti srećan. Oba si popio ti čokoladna. Pa ti ćeš se usrati. Znači, čovjek je popio litru čokoladnog mlijeka i pola litra energetskog pića. On neće biti izazov da dođemo bez mape i navigacije, nego da dođemo živi, brate. Da dođemo... Bro, to da... trebamo snimo jedan klip, da popijemo tipa 5 litara čokoladnog svako i onda vozimo bajs. Aj, popijemo sada. Pa daj, ko se duže ne usire, brate. To je poenta klipa. I popijemo jedan Sprite. Ovim tempom stići ćemo preko sutra. Od Beograda do Novog Sada najteže će biti izaći iz Novog Sada. Bro, promijenio se centar dosta. Nima, brate, ovoga meka više. Ti ja biti stvar, mogli smo tamo nešto da pojedemo. Milkshake. I don't really know what comes next. I'm just doing my best even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I feel so depressed when I can't seem to get out. But something deep inside lies, I'll do what I want. Ne znam koje, verovatno oće smo se izgubili. Pošto imamo se, smo promašili put. Ajde, evo ga, putokaz ne piše Beograd. A? Mislim da smo promašili, da je trebalo ići lijevo, tam gde si mi snimao. Zašto neko kao moj orijentir je Beograd tamo lijevo? Možda grešim. Eno je mapa tamo. Ha? Eno je mapa. Jeste. Trebali, jeste, u pravu si, trebali smo tamo. Na, Ruma je tamo. Snimam te, brate. Nisam ja kriv. Ne. Pisalo je Beograd ovamo. I meni je delo kao da je Beograd imam, pravo. Imam dokaz, premotaj sad. Pa ne, premotat ću, ali bilo je Ruma desno, Beograd pravo. I še gledam što ti meni govoriš da idemo desno, ako ajde, znaš šta radiš. Ako ništa, sad je lakše. Sad je nizbrdo, da. Da, sad je nizbrdo i vetar duva s leđa. Znači, prvo skretanje i napravili smo grešku. To je napravio sam. Znači, ja ne mogu da verujem, bre. Ali to je samo jer sam htio da kadriram lepo. I ukadriram, znači... sad imamo lepo znači, kadriran... Promašaj, da. Znači, ne mogu da verujem. Al kontam kad izađem iz Novog Sada, brate, posle se ne možemo izgubiti. Pa... Evo nas u Sremskim Karlovcima, 16. kilometar, ja se osjećam dobro, nisam ništa umoran, energije na nivou. Znači sam tu zaprosio govocu buraza. Ovde? Da, u Sremskim Karlovcima. Ne osjećaš neku romantiku u vazduhu? Osjećam, brate. S obzirom smo ja i ti tu.
Da, najveći izazov ovim biciklima jeste zato što nemaju amortizere, nemaju ništa i onda svaku rupu osjetiš na dupetu. Pa u dupetu i s globovima, tako da me već globovi sada bole. Nadam se da će put da bude malo bolji ispred nas, inače ćemo biti pokidani. Ja, brat. A ti ispalo dupe. Izabrao sam vrhunski put. Napuštamo Sremske Karlovce. I brate, nešto stalno idemo uzbrdo, brate. Na mosti smo će ono 100 metara išli uzbrdo, brate. Na kameri nikad nizla uzbrdo kako stvarno jeste. Džukac? Džukjela? Oh, evo Igor je stao. Da guramo? Ma ne, moram da pišem. Sada smo devojke, inače bi se sad ljutili jedno na drugo, pošto imamo iste naočare, nisu se dogovorili. Nije, ovo je bro time. Ja sad si meni piša, buraz. Stali smo pored Amazona. Čate, ovo nemoj previše. Za koliko para bi skočio ovdje na glavu? Ako dođem do 50.000 subscribera, skačem ovdje na glavu. Nemoj, nemoj obećavati. Nisi ni u bazen skočio, nemoj, vrati, polako. Brate, neću da kukam, ali ovo je baš puno uzbrdo, brate. Igor mi je baš pobegao. Dario, kada se kreće u slow motion? Što si kupio ove banane silne? Ajde, ajde, ajde. Ajde, verujem u tebe. Odavde do Beograda samo nizbrdo. A prekinuo sam debil, brate. Kako? Ne mogu da verujem. Prekinuo sam na 20 km, teo sam da sve bude iz jednog da imam kao rekord. Ajde, znači ne trenir, ajmo kući. Idemo, gotov klip. I to ne znam ni kako sam prekinuo, brate, nešto sam tu klikao slučajno, brate. Kako ne može da se nastavi? Ne mogu da verujem, sam ovo zezno, nije čuo što su roditelji razočarani u mene kao osobu. Sve ima smisla. Važno je šta ti je u srcu. Da, važno je prijatelje koji smo stekli uz put. Tek smo na nekih 30 km i završili smo ovu krvavu uzbredicu i svaki put kad se okrenem, Darija nema. Gdje si, Dario? Mislim smo sad stigli do vrha. Inače, jako lep dan za vožnju, nije vruće, nije sunčano. 250 metara smo išli uzbrdo. Ne znam, ja sam mislio da idemo preko Fruške gore, ali ne bi preživjeli. Nije ovo Fruška gora? Nije, ovo je kraj. Ovo je kraj? Da, ovo ti je kao ćoš. Trebali smo i ovaj ćošak zobići, verujem. Ova, brate, sva sreća, ovaj dan je vrh. Jeste, znam da je sunčano još. Ako ništa, bar idemo na dobar put. Šta misliš o tome da, kada dođemo u Beograd, koliko kalorija smo sagorili da toliko pojedemo? Ajoj, brate, već smo potrošili 1000 inače. Misliš? Hey Siri, koliko pečenje ima kalorija? Konačno, ljudi, konačno da idemo pravnom. Zvanično smo sišli sa Fruške gore, iako nismo išli skroz do vrha i ovo mi je bilo dosta. Ja nisam okrenuo pedala od planine, još uvijek imam momentum. A sam težak, vrate, znači ne mogu da verujem. Imam osjećaj do Beograda da dođem. Kako se osjeća na 30? Meni je sve top, vrate. Ja uživam. Iskreno više ni ne osjećam kao napor u smislu da vozim bicikl, nego bukvalno se diskonektujem i samo gledam, razmišljam i gledam pejzaž. Vrate, šta ima auto, znači nije normalno. Da, jedino je to, da kažemo, loša stvar. Kad prolaze automobili, naročito ti dizeli kad prođu i samo nas začade, skrate nam život za 5 godina, tako da. Tako da je blizu 44 km. Sad zavisi što oni računaju u Beograd. Pravimo malu pauzu, nismo ni umorni, nego čisto tako. Lepe park i lepa Inđija. Ja i Igor vežbamo neke stvari kao da budemo više kao bliski prijatelji. I dok jemo banane, gledamo se u oči. Live demonstracija. Daj možda mi oguliš bananu. Možeš ovako. Ajde. Čekaj, ne mogu da držim, nijem drugu ruku, moram ovako. Ajde, pomoć. Ne može, brate, bit će mnogo, bre. Bit će mnogo. Neću je blatnjavu. Evo, pošli ovdje da je čisto. Grevat. Znaš da majmuni otvaraju s ove strane? Pa zato i ti otvaraš. Sad smo na 37 km i ovo će biti mnogo lako, brate. Mi moramo neke ozbiljne izazove od ovoga. Krenuli smo do Beograda, završili smo u Nišu. What the fuck? Vrati mi avion. Šta? 50 km, konačno smo našli biciklističku stazu. Možemo da se opustimo. Milina, kako si ti? Dupe me boli već sad. Sad mi već boli dupe. Ja? Dupe i malo vrat, pošto sam pogrbljen. Mene više kukovi. Pošto imam godine. Znaš šta sam te pitan?
Kad si ti zavoleo biciklizam? Je to novija ljubav? Da, ti ja izgledam kao da volim biciklizam, buraz, patim se. Kad si ti zavoleo, buraz, ti ono, imaš dva bajsa. Ja sam sa 9 godina, kad je bilo bombardovanje, 99. Bežao si od bombi na bajsu, brate. Bežao sam od bombi na bajsu, ali tad sam bio na selu dosta dugo i imali su bicikl, da kažemo, moji rođaci. Imali su BMX koji sam ja tad zavoleo. I to je to što ti kažeš, prvi put sam kao dete osjetio, osjećam se slobodno. Tako da sličan osjećaj je bio i po pitanju automobila kad sam prvi put položio. Jer sam bio u fazonu, čekaj, ako hoću da idem negde, samo sednem i odem. Bro, da sam ja imao ovako igrališta kao dete, bio bi astronaut danas. Poslala me ptica i imat ću sreće ako me goca ne obije, pošto je ovo njen ranac. Šta ima novo u... U Novoj Pazovi? Ne, glupa je fora, nećemo. Šta? Loša je fora, nećemo. Koja? Dok je Darija na telefonu, ja mislim da smo prošli vojnu bazu u Batajnici. Previše sam se obradovao, prerano. Dario još uvijek na telefonu, ali ipak sam bio u pravu. Jesmo u Batajnici, što znači da smo zapravo već stigli. Sabe već stiže glad i ono pečenje zaista zvuči veoma primamljivo. Snimamo ja Igor neki klip, bukvalno smo ono... Vrati, stigli smo u Batajnicu. Batajnici smo? Da. Glava me najviše donja leđa i na kao, od sica dupe. Ako smo lijepo napali pauzu, bre. Da, sad bi zabao negdje uz burek i pivo. Prvo sam pojel burek i pivo, umro bi, bre. Ti znaš gde smo sada? Nice. Klima glavom, kaže, zna. Počinje biti baš naporno. Nije lako, brati, još sad ješ veća gužva. A Igor se dobro drži, bar ga ne čujem kako kuka. Baš se umorio. Nije za zanci uopšte, brati. Definitivno sam se prerano radovao, jer sam mislio da je Batajnica mnogo bliže Zemunu nego što jeste. Bukvalno nikad kraja ovom putu. Nikad kraja! Ja već umirem, brati. Znači, brat. Znaš na skonto, teško mi da razmišljam kad sam umoran, brate. Ne znam šta bi rekao za klip, brate. Evo je moja osnovna škola. Au, da, tu snimao onaj klip. Da, tako da sad prije, sad ovaj klip prelazi u turneju Zemuna. Buraz umreću. Dok Dario lipsava u pozadini. Mojte, daj, ono pečenje što si spominjao, umreću bliže. Hoćeš neku motivaciju? Kaka motivacija? Daj neku motivaciju. Kako ideš levom stranom, znam da si domaći, ovdje svaku rupu znaš. Pa nego, ti si bio optimista i rekao si šta, možemo još 60. Ne znam baš. A? S nekim većim pauzama, nismo pravili pauzu već dugo, brate. Aj, pravimo pauzu, mojte. Kaka pauza, ajde Dario. Gdje ti je mladost? Sad na ko Goku skupljam, brate, energiju u Zemunu, brate. To? Koja avantura, a, brate? A? Malo bolna avantura. Ajmo sad sve snage, ver, glavno. Ma tijep si mi dobar. Samo da dođe... završimo sa stilom, brate. Ma jok, samo da dođe do kuće. Kulčina 2. Šta je kulčina? Kula, kulčina. A znaš šta ti nisam rekao? Šta? Da sam ja 12 godina hteo da uradim ovu rutu. Nemoj zezati. Da, 12 godina. Nemoj zezati. Da, i kad sam bio mlađi, nisam imao bicikl koji je adekvatan za to. Ovi bicikli su inače dobri za te duže distance. Aj, stajn tako da te 12... zagalim. A? Stajn da te zagalim. Pazi, sad kad bi si išao s bajsa, ne znam da li bi mogao sedem ponovo na njega. Isto, brate. Jel, mjel, lažeš. Isprazio se mikrofon na samom kraju. Ali je snimalo dok smo vozili? Jao. Gotovo. Koji mi, kad smo mi crkli, crkuje mikrofon. Potrošili smo 2700 kalorija, 80 km, skoro. Prosjek 20 km na sat. To je okej. 30 je prosjek, nego on računa sve semafore te zezancije. 5 sati smo trenirali ukupno. To je ispod 6 sati. Ja sam mislio da će biti 100 km, ali nije bio. Ne bi ne izdržali. Sad sledi zaključak priče. Zaključak priče je da je Igor car i mnogo mi je drago što smo ovo odradili. Ako niste znali, Igor je počeo redovno da izbacuje klipove, izbacio skoro video svoje životne priče koji je predobar. Mene je ostavio bez teksta. Pogledajte taj video i uspok mu bacite subscribe.